Dobrodošli na kanal E-učim. Ovo je saobraćajna infrastruktura za 4. razred tehničara drumskog saobraćaja. 14. čas, nastavna jedinica pod naslovnom Osnovne tehnološke celine autobuske stanice i stanični predprostor. Nastavljamo da se bavimo autobuskim stanicama. Radi zadovoljenja zahteva korisnika autobuske stanice o kojima smo pričali na prethodnom času, formiraju se 3 prostorne celine koje tek zajedno čine autobusku stanicu kao što je ovde prikazano. Prvo, to je stanični predprostor, u stvari prostor koji se nalazi ispred autobuske stanice i koji mora da obezbedi prihvat i otpremu korisnika autobuske stanice koji dolaze ili odlaze u grad, sasvim svejedno. Zatim tu je putnička zgrada, to je prostor u kome su smešteni sadržaji koji obezbeđuju prijem putnika i ostalih korisnika autobuske stanice sa staničnog predprostora i otpremu putnika ka samom autobuskom prostoru. I na kraju, autobuski prostor je deo autobuske stanice koji obezbeđuje prijem i otpremu autobusa i putnika. Dakle, ovo je bilo samo uvodni deo, o svakom ćemo pojedinačno dalje pričati. Sad, na ovom slajdu koji je, da kažem, neka vrsta i karikature na izvestan način, prikazuje se kako bi trebala da izgleda svaka savremena autobuska stanica, odnosno da ima ove ovde elemente. Ona je prikazana kao da su neki elementi podzemni, da se iznad nalazi autobuski prostor. Dakle, ovde imamo praktično predstanični prostor, ovo je o kojem ćemo danas pričati, šta se nalazi, znači to su uglavnom način kako će biti prihvaćeni, odnosno otpremljeni putnici i svi ostali korisnici autobuske stanice. Ovo je deo koji se odnosi na autobusku zgradu, odnosno samu staničnu zgradu, šta sve čini, znači od šaltera, čekaonice, toaleta, informacija i eventualno nekakvih ugostiteljskih elementa. I na kraju autobuski prostor, to je ovo što sam rekla malo pre, znači gde su praktično autobusi, odnosno prostor gde putnici ulaze, odnosno izlaze iz autobusa. I ovo je šema kako bi u stvari trebalo da izgleda jedna autobuska stanica. Ali da se vratimo na stanični predprostor. Korisnici autobuske stanice za svoje kretanje iz grada prema autobuskoj stanici ili od autobuske stanice ka različitim delovima samoga grada mogu koristiti vozila javnog prevoza, mogu ići taksijem, mogu doći nekim putničkim automobilom da ih neko doveze ili odveze ili sami na kraju krajeva, ili mogu to učiniti pešice. Dakle, to su sve načini kako to mogu da urade. Kada postoji jedna ili više linije javnog prevoza do autobuske stanice, potrebno je u neposrednoj blizini same autobuske stanice obezbediti stajalište javnog prevoza. Znači, u neposrednoj blizini stajalište javnog prevoza. U slučaju da je autobuska stanica početno stajalište neke linije javnog prevoza, neophodno je obezbediti i prostor za okretanje vozila javnog saobraćaja sa stajalištem, znači okretnicu o kojoj smo pričali pre nekoliko lekcija. Što se tiče taksi vozila, ona takođe treba da imaju obezbeđen prostor, takozvano taksi stajalište, i da čekaju putnike za dalje odvoženje prema gradu, odnosno mesto gde mogu da stanu kada dovezu putnike. Neposredno pred samom putničkom zgradom trebalo bi da se nalazi prostor za pristajanje putničkih automobila na kome će se vozila zadržavati kratkotrajno da putnici izađu iz vozila i istovari se prtljak. To je zapravo mesto gde praktično, evo vidite ovde, strelice prikazuje ovaj prostor ovde. Znači dolazite putničkim automobilom, imate mogućnost da vozilo stane tu, najčešće kao što je na aerodromu recimo 3 minuta, znači da putnici izađu, da iznesu svoj prtljak i da odu na autobusku stanicu. I to je taj prostor koji je praktično neophodan da bi oni koji dolaze sopstvenim automobilima pre svega mogli da izađu, a potom automobil može da ide dalje negde na parkiralište, u neku garažu i tako dalje, da korisnik se vrati, naravno da isprati ako želi ili slično, jel? Stanični predprostor obuhvata još i parkiralište ili neku garažu, ili čak i jedno i drugo, što zavisi od lokacije stanice u gradu, naravno zavisi od broja korisnika i urbanističkih uslova, za nekako kratkotrajno i dugotrajno parkiranje putničkih automobila.
Stanični predprostor i putničku zgradu potrebno je povezati pešačkim stazama radi veće bezbednosti korisnika i funkcionalnosti prostora. Znači, kao što vidite, evo ovde imamo pešački prelaz, evo ovde je mogućnost da se pređe, znači bezbedno da se koriste, evo ovde da se bezbedno kreće ka samoj autobuskoj stanici i sa nje. Stanični predprostor obuhvata stajalište javnog prevoza, taksi stajalište, prostor za pristajanje putničkih automobila, parkiralište ili garažu i pešačke staze. Dakle, ovim sam ponovila još jednom šta sve obuhvata stanični predprostor. Dakle, imamo stajalište javnog prevoza koje dolazi negde i ostavlja putnike, evo recimo da je možda ovde i tako dalje, taksi stajalište gde će stajati taksisti, prostor za pristajanje, ono o kome se malo prepričala da može da se ostavi prtljag par minuta i da se izađe iz automobila, parkiralište ili nekakvu garažu, ovde imamo sliku parkirališta i naravno pešačke staze za bezbedno kretanje svih korisnika autobuskih stanica. Ovo je bilo sve za današnju lekciju, nadam se da ste razumeli. Vidimo se na nekom od sledećih časova. Pozdrav!